Tradicionalno, osnovna škola Simeona Ranicki u Staroj Pazovi učestvuje u 15. Evropskoj noći istraživača, koja se ove godine organizuje 27. septembra u 16 gradova Srbije. Tema koju su odabrali je veštačka inteligencija, a radionica Staropazovačke škole nosi zanimljiv naziv Sima Bot is Cool for Ranicki School. Jako je bilo zanimljivo. Pravili smo 3D modele od peska i lepka. Pravili smo robotsku ruku od drveta i imamo robota Sima Bot. Bilo je jako zabavno, marljivo smo učili i našli neke nove stvari koje možemo da uradimo i kod kuće. Čast nam je što su nam priredila nastavnica fizike i hemije da učestvujemo na noći istraživača i da steknemo novo iskustvo. Meni je bilo najzanimljivije Sima Bot, jer je jedna od tema koje smo mi uzeli veštačka inteligencija i samim tim pravimo nešto po tom pitanju. I čast nam je što smo prošli kao jedina škola među univerzitetima i fakultetima. Simeona Ranicki je jedina osnovna škola u Srbiji koja je prošla kvalifikacije za učešće, na šta su mentorke, nastavnice Julija Banjac i Dragana Dragojević izuzetno ponosne. Pravili smo znači tu robotsku ruku od materijala određenih, znači da primenimo i neke zakone fizike, tako da u stvari taj teorijski deo mogu da uklope sa praktičnim. Kolega informatike, on sa njima na časovima koristi 3D štampač, da oni štampaju recimo na osnovu nekog programa određene priveske ili tako neke kockice za jambi i slično, što smo, da kažem, ideja je bila da ponesemo i to na noć istraživača i da deci tamo prikažemo taj deo priče, pošto je tema veštačka inteligencija. Ova Evropska noć istraživača je u 23 zemlje i 400 gradova. Mi smo ponosni što smo jedina osnovna škola čija je radionica prošla. Treba da naglasim da je škola nagradila 70 učenika besplatnim odlaskom u tržni centar BI, kao što sam rekao, u 27. septembra od 16 do 22, pa nas posetite. Glavni cilj manifestacije je podizanje svesti o značaju i pozitivnoj ulozi nauke na društvo, a možda i stvaranje nekih novih naučnika među najmlađim posetiocima.